Ti poslednji sekundi, ispucavanje Čočeta Simovića, lopta na krilo ka Vujoviću, centar, šut, i otkud vi u 16 metara? A eto, to je pitanje mi je sad skoro postavio Bina u nekoj emisiji, ovako. I dugo sam razmišljao o tome. I na kraju, kad bih sveo da to pojednostavim, ja mislim da je ta, da moja karakterna crta presudila. U jednom trenutku ti vidiš kraj, gledaš semafor, ostalo još 5-6 minuta i ne ideš na evropskom prvenstvu. Da li to mogu? Ne možeš da vjeruješ. I što sad? Sad možeš samo da čekaš tu, da nešto i da... I onda, ja mislim da ta moja, da nešto promijenim, jer nije, opet taj gol nije pao iz kornera, nego je taj gol pao iz igre. Nije bio korner, pa da, ja sam vrebao tu, da li bi mogao nešto da učarim, neku situaciju, da promijenim nešto. I ona se namjestila i ja sam je na najbolji način iskoristio. Ipak ta želja da nešto promijeniš, ta karakterna crta kod mene, da je to možda odgovor na to pitanje.